24. je, kako je i najavljeno posle produžetka zimskog raspusta, danas prvi školski dan u drugom polugodištu za učenike osnovnih i srednjih škola. Raspust je, svi znamo, bio produžen da bi se sprečilo širenje gripa. Odluku je donelo Ministarstvo prosvete po preporuci Ministarstva zdravlja. I evo danas su đaci u školskim klupama. Mi smo u osnovnoj školi Sveti Sava, moj sagovornik direktor Marijan Rančić. Pa evo, direktore, da čujemo da li se primeti da, kažemo, da je ova mera produžetka raspusta dala efekte i da li su đaci u dovoljnom broju u školskim klupama? Pre svega, dobro jutro gledaocima, dobro jutro i vama. Đaci su u sasvim pristojnom broju u školi, nemamo odsutnih učenika, možda po par učenika po razredu, što je sasvim normalno za ovo vreme. Mera Ministarstva prosvete je bila dobra, sada su svi đaci, ja mislim da je i taj talas epidemije kod nas bio malo ranije, pa je sada sve u redu. Za one koji su se takmičili, školski kalendar takmičenja nije promenjen, tako da su oni ovog vikenda imali brojna takmičenja, neka od njih su bila i u vašoj školi. Da, takmičenja su bila redovna, bez promene kalendara. U osnovnoj školi Vuk Karadžić je bilo takmičenje iz stranih jezika, u našoj školi u subotu je bilo takmičenje iz informatike, u nedelju takmičenje opštinsko iz fizike. Deca su dobro radila, imamo i mi i ostale škole imaju dobre rezultate, biće novi nivo takmičenja za 30-ak dana i smatramo da će se sve odvijati onako kako treba. Radno je bilo, da kažemo, i za učitelje i nastavnike, oni su imali neke seminare tokom ovog perioda? Pa da, zimski raspust je za đake, nije za nastavnike i radnike škole, imali smo par seminara. Jedan je pojačan vaspitno-obrazovni rad sa decom, drugi je bio širenje međupredmetnih kompetencija za nastavnike, sređivali smo enterijer škole, popravljali ono što se kvarilo i svi su radili normalno za vreme raspusta. Upravo ste pomenuli taj drugi seminar širenje kompetencija, to je nešto što se sada traži na svakom radnom mestu, a da kažemo naročito u prosveti koja je zahtevna s obzirom da obrazujete nove generacije. Naravno, pa međupredmetne kompetencije su nešto što se potencira na svakom radnom mestu u zadnjih 10-ak godina. To je širenje svesti i dece, ne samo nastavnika, nego kako da proširimo svest deci da povezuju gradivo iz različitih predmeta i da na osnovu iskustva i tog znanja upotrebe sve to i stvore neku svoju novu vrednost ili novu ideju, novo znanje. I kako, šta praksa pokazuje, da li uspevaju, da li to povezuju? Pa to se trenutno radi u 5. i 6. razredu i 1. i 2. Ta reforma obrazovanja je upravo tim razredima i namenjena. Od sledeće godine kreće u 3. i 7. i sa 2021. godinom bi trebalo da obuhvatimo sva 4 razreda i srednjih škola i sve 8 razreda u osnovnim školama. Na početku školske godine, da kažemo, akcenat stavljamo na đake prvake, a kada počne drugo polugodište, onda su nam završni razredi nekako, da kažemo, tema. Da li ima nekih priprema u školi za završni ispit i kada se očekuje probni završni ispit? Pa, završni ispit je tema, naravno, svih osmaka. Mi svake godine krećemo još oktobra, novembra, zavisno od predmeta sa radom sa decom iz 8. razreda. Naravno, radili smo svo to vreme još od 1. razreda, ali sa tim nekim pojačanim radom. Krenuli smo iz matematike i srpskog, sad ćemo sa početkom 2. polugodišta da krenemo iz ostalih predmeta. Probni završni ispit će biti u aprilu. Biće nešto drugačije nego ranije. Imali smo sada za vreme zimskog raspusta i sastanak u školskoj upravi u Nišu, gde su nam objasnili kako će se sada raditi. Polovinu radova će računar sam pregledati softverski, to su oni zadaci na koje se odgovara pod A, B, C, D, dok će biti komisije za pregledavanje na nivou svakog okruga, ali te komisije neće pregledavati radove iz ovog okruga, nego
iz ko zna kog nekog drugog, na primjer možda će dobiti neko da pregledava samo 13. pitanje iz srpskog, iz Zrenjaninskog okruga srednjebanatskog ili tako, pa će po dva čoveka proveravati ista pitanja i ukoliko bude razlike, to isto pitanje će pregledavati neki supervizor. Mislim da je to mnogo bolje, bit će mnogo objektivnije, bit će manje grešaka i time u stvari se vrši i proba za onu veliku maturu koja će nastupiti za par godina i u srednjem obrazovanju. Taj probni završni ispit s jedne strane, da kažemo, pokazuje i te tehničke strane šta, gde i kako treba uraditi, a s druge strane daje i neki pregled koliko su đaci spremni i gde još možda koje su im slabe tačke, gde mogu da obrate pažnju. Pa deca to tako ne shvataju. Deca uglavnom kao, ajde da mi što gore uradimo probni završni ispit, onda će nam dati slabije zadatke. Međutim, to nije tako i pokazalo se da nekako probni završni ispit, u stvari samo tu tehniku, učimo decu tehnici kako i šta treba da rade, dok se baš slabo trude da urade zadatke na probnom završnom, uvek je završni mnogo bolji nego probni završni. Dobro, to je i dobro. Da, da, tako je.